špicu sam ja snimio. Ja, lično. Samo sam svirao ovako. Možda tiše malo. A onda sam u kompjuteru autotunom ubrzao da zvuči ovako heavy metalski. E, pa sad vi vidite da li to je istina ili Žika laže. Liar, liar, pants on fire, hanging from a telephone wire, squirming, squirming, pants are burning when I lie, my hips start turning. Dobro jutro, dobro dan, dobro veče, Žika, Adriana, prsima noć, zadu, tralala, ovaj reper novo, ovaj ono, i tako dalje. Žika, četiri noge. Današnju epizodu, nećete verovati, počinje Adriana. To sam ja, ja danas puštam prva, konačno je došao red. Iznenadi nas, Adriana. Budu Popaj, dobri stari Vudu Popaj izbacio je novu stvar, koja je stari stara stvar, ali u stvari nije nova stvar, nego je stvar, nisam sigurna, poslušajte i pogledajte, pesma se zove Mozga zapaljenje. Vudu Popaj? Vudu Popaj. Nije dobro dugme, ani posteljina, nije dobra bolest, nego ozdravljenje. Šta je onda dobro, šta nam ono treba? Mozga, mozga, zapaljenje. Nije dobro, belo dugme! Kad se mozak upali, počinješ da misliš. Kada mozak ne radi, svi su ljudi isti. Što te onda diže, što te onda penje? Mozga, mozga, zapaljenje! Kad se mozak upali, počinješ da misliš. Kada mozak ne radi, svi su ljudi isti. Što te onda diže, što te onda penje? Mozga, mozga, zapaljenje! Mozga, mozga, zapaljenje! Mozga, mozga, zapaljenje! Jedan deda mota, drugi deda rola, nastaće od toga nova Motorola. Jedan deda mota, drugi deda rola, nastaće od toga nova Motorola. Kad se mozak upali, počinješ da misliš. Kada mozak ne radi, svi su ljudi isti. Meni je poznat ovaj tekst, mislim da li su snimili novi instrumental. Mozga, mozga, zapaljenje! Kičme, kičme, disciplina! Pa to je to! To je to! Nije dobro bijelo dugme, nije dobra kategorija. Da, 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 da! Neki kažu da je vreme ludo, ludo, teško onom ko je normalan. Ovaj džem sa fruktozom, lako bude problem, ja ću da ga udarim laktozom. Znam da je ovaj džem sa fruktozom, lako bude problem, ja ću da ga udarim laktozom. Nije dobro dugme, ani posteljina, nije dobra bolest, nego ozdravljenje. Što je onda dobro, što nam ono treba? Mozga, mozga, zapaljenje! Mozga, mozga, zapaljenje! Mozga, mozga, zapaljenje! Neki kažu da je vreme ludo, ludo, a ja ne znam koji je dan. Neki kažu da je vreme ludo, ludo, teško onom ko je normalan. Neki kažu da je vreme ludo, ludo, a ja ne znam koji je dan. Ja bih volao da je ovo novi Vudu Popaj i da se on vratio na scenu. A ja mislim da jeste. Ali ti mi kažeš da je ovo stara stvar, pa kao provučena da dobro zvuči. Da ne, ne znam da li je novi instrumental. Svakako je Vudu Popaj najavio novu muziku. Ovo je nešto od pre 5 meseci. Ovo što sam iskupala. Ali ovo kad smo inače postojalo. Sve se pobrljavalo načisto da ne znaš više je li onaj punjač je li bio tamo gdje je ovaj tegla sa čemom ili kad sam ono sa ovim dedama pričao jedan što je rolovan i motor pa zajedno kad pa onda me neko zvao i totalno ovo, mislim da će on tu sad nešto da priča. Ma on je ovde mrtav pijan i super je što ovo priča, nego mi je zanimljivo ovo kojim ova zvezdica ide, kojim delovima mozga je viga. U stvari, to mene u stvari dekoncentriše. Ja bez toga... To je mene isto dekoncentriš. Ja tu slašu u toj situaciji. Možda je studirao medicinu. Dobro, ne znam što da se spremio. Možda je studirao neurologiju. Čekaj, ne! Ne, pusti dalje jebote, pa možda će krene opet muzika. Pa ne, ne, nema više muzike. Nemoj zajebavati, jebote, ja treba tvoj stvar, jebote, da puštam do kraja, stvar. Dobro, ajde, nema veze.